Alise, isključi telefon. Evo sad ću. Alise, ustani. Da odgovaraš. Ne mogu sad. A zašto? Pa zato što ne znam. Ali vi bi mogli da mi pomognete. Da mi održite neki čas, privatno. Ja ne mogu da ti održim čas jer ja sam ti nastavnik, ali mogu da ti preporučim neku moju koleginicu. Ne, ja hoću vi da mi držite časove. Moj tata će dobro da vam plati. A vama bi pare sada dobro došle. Koliko ja znam. Izlazi napolje. Molim? Izlazi napolje.